Dragi drugari, dobro večer, pozdrav ponovo od mene, kao i uvek. U ovom klipu vidjet ćete, bit ćete svedoci da li ću pogoditi 64 decimale broja pi. Ukucite pi na Wikipediju i pratite sledeće. Da vas čekamo. Ajmo. Pi je 3,14159 26535 89793 23846 26433 83279 50288 41971 69399 37501 58209 74944 5923. Pozdrav drugari, to je to.